Ako nas je rat sprečio da se kao mladi uzmemo, pa šta nas sad sprečava? NATO, potrebni smo jedno drugom. Sutra u 10 sati idem u opštinu da se venčam sa čovekom koga sam volela i za koga bi se sigurno udala da nas nije rat rastavio. Hoćete biti ljubazni da nam date jedan par sremskih kobasica? A da uzmemo malo parizera, ja to volim. Dobro. I dajte nam 250 grama parizera, ali pilećeg. I ako možete, molim se, onako malo tanje da nam to isečete. Milutine! Šta ti? Jao! Milutine! Tatjana! Milutine! Nato, šta ti, hoćeš vodu? Nato, ti nije dobro. Ne, ne, dobro mi je. Ja sam zaboravila. Pa šta si zaboravila? Nemam svedoka. U ime naše opštine i u svoje lično, želim da vas pozdravim i poželim sve najbolje u vašem budućem bračnom životu. Izuzetno mi je zadovoljstvo kad ispred sebe vidim i ljude koji su zašli, da tako kažem, oprostite, u godine. Ljude koji imaju toliko hrabrosti i ljubavi da su u starosti prilagode jedan drugom.